Ima da kažeš Luni, ono što si juče rekao Jacksonu, a tiče se vašeg odnosa, odnosno veze, dok ste pisali onu pesmu, ona je spavala, ti si mu rekao da više nemaš snage tu vezu, ako pamćenje dobro služi, i da ti je dosadilo to sve sa njom. Ja ne znam, majke mi, Augustine Jackson, kad sam ja to tebi rekao? Sinoć dok smo pisali pesmu, nije pominjao, Luna bila tu u tebe. Ne, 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 Luna je spavala. Ne, to je. Bilo je jedno večer kad ste vi bili bez mene, ja sam spavala. Jeste, sećam se ja, brate. Ne, možda je rekao da što... Između ono si rekao da više nemaš snage za tu vezu, pa eto, samo sam htela to obrazložiš. Za, ne znam šta hoćeš, ali nije rekao to da nema snage za vezu. Neću da kažem, možda sam u afektu ja to čak i rekao. Evo, sad da se ogradim. Ali, zaista da nisam tako mislio to.